Zbog stakla. Zbog stakla. Ajde, vidiš ja. Koliko si jak za malo da zabiješ lopticu zid. Da se sveće zalepi vas. Pazi, Tomić u glavu da ne... Molim! Aj par meni! Ko je lopta? Razumem! Aj, urazumeš, kukurac. Evo, stiže farbanje. Ide, kurac, pa treba, nemoj ovo da... Ajde, beži, beži, ajde, kurac. Ofarbaj ovo i poslije možda... Farbam, farbam, ajde. Hvata ja u i tutaj da se ne vidim. Komada i kurac. Ajde, ajde, četiri komada i kurac, ajde. Ajde, kurac. Evo, evo, napravi kao. Ajde. Jeban ti kaj.